evo nas trenutno na tvom Instagram profilu. Da. A, ja sam primetila da imaš fan stranice. Kako reaguješ na njih? Pa, lepo, čudno mi je, iskreno. Čudno mi je, divno, mislim, to su sve neka deca koja su predivna, onako puna ljubavi kroz te poruke, mislim, to onako, prosto neobično. Da, to sam primetila, ispod svake tvoje slike su komentari, fan. Da, jeste, da, ja im se uvek zahvalim i stvarno vodim računa o tome, jer, mislim, to je neko vreme uloženo u nešto, nečije slike, praćenja, jel, kako to već oni kažu. Ali eto, mislim, lepo je, ne mogu da kažem da je Da. A šta deliš na svom Instagram profilu? Vidimo da su ovo iz privatne arhive. Da, pa jesu, ima tu svašta, uglavnom priroda, društvo, jel? Sa nekog... Da, ima i nekih profi fotki, naravno, da. Evo, kad smo kod ovog, brod ljubavi, hoćeš da nam... E, da, to se desilo za vreme korone, to je jako interesantno. To je bila, na YouTube-u se zove Izvanredno pozorište i mislim da je ostalo nekih predstava tu snimljenih. To su bile predstave koje su se održavale online i svako je bio kod svoje kuće i preko Zooma čini mi se da se to... organizovalo, u stvari tu smo se sastajali i onda se kroz taj Zoom aplikaciju, tehnologije i ja smo svađi, tako da ne zavarite. Razumemo to sve, da? E, pa evo, ima, da. Ja smo sad na stranici Izvanredno pozorište, da. Šta je ostalo od predstava? Pa nije od predstava, izvinite. A kako je to onda funkcionisalo? To je, ne znam, iskreno da kažem, ne znam kako to, na koji način, ali ulazilo se na ovaj YouTube kanal i sad najavi se i onda se uđe na taj YouTube kanal i on krene online, ta predstava i to je to otprilike. Nego jako zanimljiva stvar je svako ko svoje kuće je imao rekvizitu okolo i sad kad bi se to slikalo iz ptičije perspektive, pritom moramo da mislimo o tome da isključimo mikrofon, da isključimo kameru kada nismo u sceni. Aha. I onda to sad pritisni ovo, uključi ovo, uzmi, aha, ne, nije ovo za ovu scenu, ovo je za ovu, ne. I onda je to potpuno, znači potpuno, znači to je toliko presmešno od gore kad bi snimao čovjek, to bi video jedan ogroman haos koji ne znaš uopšte šta ćeš s njim, ni šta ti je sledeći, onda pišeš ovako prva scena, druga scena, treća scena, četvrta. Ali u tim trenucima, jer je to bilo u toku pandemije, jel tako? Da, u toku pandemije i to je trajalo, ne znam sad tačno da kažem koliko vremenski, ali uradili smo tri predstave. Sad sam htjela baš da te pitam, kako je korona i uopšte vanredno stanje uticalo na vaš posao? Koliko je čujem, ti si radila od kuće? Da, ja sam radila od kuće i radili smo vezano za Šabačko pozorište, radili smo te pričice za decu. To isto ima na YouTube kanalu Šabačkog pozorišta. I to je to što se tiče Šabačkog pozorišta. Pa uticalo je na sve, mislim, naravno. Sad ja sam imala tu sreću da nekako i tako online probam da igram predstave, što moram da priznam nije baš zahvalno. Nekako je čudno, ali je divno probati nešto novo. Da, možda nije zahvalno vama, ali verujem da su ljudi, naši gledaoci, zahvalni vama na tome, zato što ste nam u tim trenucima zatvorenosti svega pružali opet dozu neke topline. Ma naravno, da. Mnogo ljudi je, baš se videlo u toku te pandemije koliko su ljudi kreativni, to je neverovatno. Kako ste reakcije dobijali na to? Ma predi. Mislim, tu je bilo i nekih gafova neverovatnih, tako da je... Tako da je bilo. E, malo pre smo baš pričali o zaljubljenim suflerima koji šalju poljubce. Da li ljubav može da opstane u glumačkom svetu? Dakle, ako ste vi zajedno par i radite u istom tom svetu i atmosferi, znamo da nekada glumci moraju jednostavno zbog posla da odglume neku intimnu scenu. Pa ja sam bežala od toga, iskreno da budem. Od tih scena ili od... Ne, od kolege, jel? Bilo kog kolege. Ali prosto me je to nekako stiglo, za sad me još drži.
E sad, mi inače ne tračarimo, ali znamo da si vjerovatno u vezi sa nekom kolegom ili glumcem. Da. Nećemo otkriti ime. Kako to sve funkcioniše? Da li zaista može da opstane ako ste oboje u tom istom poslu? Za sada se pokazuje da može. Tako da vidjet ćemo, mislim, ne znam kuda ide taj brod, ali za sada lepo plovi. Da. Mirna je luka, to je divno, to je bitno. Hoćemo da otkrivamo možda našim gledalcima da li radiš na nekim novim projektima, šta možemo od tebe da očekujemo novo u narednom periodu. Da, ono što radimo trenutno je vodvilj u Šabačkom pozorištu, Nezaboravna noć koju radi Vlada Lazić. A sljedeća jako interesantna stvar koju, eto, taj projekat traje godinu i po dana zbog ove pandemije. Wow. To je najduži proces u istoriji, ja mislim. I to radi Kokan Mladenović. To treba da izađe otprilike do 10. juna. Zove se aplikacija Voland. I na predstavu morate doći sa svojim mobilnim telefonom i da instalirate tu aplikaciju i putem te aplikacije vi učestvujete u predstavu. Wow. To je nešto što zasigurno prvi put čuje. Jeste, to je nešto tako inovativno. Tako je i to ne smijem sve da otkrivam, tako da morate doći i ja ću vas obavestiti. Da, dakle, ostaje nam da vidimo. Ali dovoljno nam je otkrila da nas zaintrigira. Apsolutno. Gdje bi mi mogli da posjetimo? Pa bit će u Beogradu, ne znam tačno u kom pozorištu i gde, ali to ću vam naravno javiti i u Šabačkom pozorištu naravno. Divno. Ti si nam na početku emisije, evo došao je taj trenutak, na početku emisije si nam obećala da ćeš nas naučiti nekim latino koracima ili standardnim koracima. Ja ću biti blaga prema vama, zato što ste divne, tako da ću vas naučiti samo neke osnove, salse na primjer. Ljudi, ja znači stvarno ne umem da plešem. Ajde, umeš. Budite blagi. Svi znamo da plešem. Ajde, može. Samo da vam se pridružim, devojke. Dobile smo neku muziku. Nešto smo dobile, da. Pa ovo će biti sporije, znači bit će lakše. Aha, dobro. Hoćeš ti ovdje da ti mi gledamo da budeš u sredini, a mi ćemo odavde da pratimo korake. Znači, idemo prvo desna noga u stranu. I jedan, i dva, vratiš. Aha, ali ostajemo sa levom ovdje. Tako je, druga. Dobro. I vratiš. Pa još jednom. Eto, kažem vam, ja ne umim. Pa sad ubaciš malo i kuk. Aha. Hop. Aha. Hop. E, a je rukama da malo damo ritma? Možeš malo da mešaš. Pa ga gore. Aha. Da, da, da. Sad je već malo začinjenije. Bravo. Odlično.